Allez. Ja moram da se ogradim od cele ove situacije, znači nemojte mene više da mešate u moj konflikt i Aleksandar, to je Davido. Imamo neke obaveze. Imamo, ajde. Mislim da je bilo dosta. Ajde, da. Znači, znam samo da proverim ovaj da li mi je ostalo papuča napodu. To će da dođe. Doćete na WhatsApp. Isti broj. Okay. Ako bude, ako... Sinoć. Olja! Da. E, sad ću niko... Šta? Nešto lepo, čim se tako smeni. Pa ne... Šta? Šta? Ne, kad? Pa nema nije kad. Konkretno za mene, ali si nabrojao. Se sećaš? Da. Stavio si mene tu. Da. Zašto? Pa, mislim, šta sad, ništa strašno. A to stvarno si me zajebava. Aha. A to stvarno si me... Šta konkretno, čekaj, šta je vidio? Šta konkretno, znači, svaka kamera nas njima budalo jedna. Pa, znaš, kada sam te... kada si, pričali smo ono kao Doroteja, smo se sprdale da smo muškarci, bla, bla, bla. I ti si rekao, naveo si četiri devojke s kojima bi ti. Dobro, šta sad, pa ništa strašno. Pa nisam znala ti mene, da ti mene gledaš. Pa ne gledam, ne, ali ti si ono, znaš, mislim, ti si... Mlada si previše za mene. Ja čekaj, ja ovako, mlada ti, ja da te ja nije mlada. Ovako, pa dobro, ali to je, znaš, prolazno. Sveta na svet, slećeš. Vidi, vidi. Si gladan? Pa, ovaj, nešto ću sada sprčkam, ne znam. Ja nemam šta, znači... Ajmo tamo, šta? Bili smo kod drveta, ali kasno možda, ne znam, tek sinoć. A dobro. Naravno, mislim. Treba da se dao, da, svako kod mnogo me mrzi. Kupamo zajedno. Dalje. Pa i ja bi drago. Ja treba beram kosu. Pa možemo. A bila sam nervozna jer smo... Biće sve okej. Znaš? Sada ostaješ. Ti mene? Mirišaš na borovnicu, trenutno. Mm.
Ne dozvolim da ti pune glavu, molim te. Nikome. Neću. Neću. Ti si jedna jedina neponovljiva luna i to je kraj. Tu tačku stavljaš i kraj. Uvek tu rečenicu i to je to. Nema realiti, nema ništa, nema lomovi, nema... Nema haos više, nema ništa, nema, nema vrištanje, nema. Radi na sebi, sad i... Čuje sebe. Pa nek radi ko šta hoće i nek misli ko šta hoće. Važno. Važno. Molim te. Nek pričaju šta sam. Sad imaju materijala da pričaju nedeljama ovde, možda i mesecima, možda će do kraja da nam truju mozak sa ovim temama od pre 5-6 dana. Samo da se ti ja nasmijem. Pa, ne smemo da im dozvolimo, razumeš? Jer samo mi možemo da im dozvolimo da se umešaju, kapiraš? Meni ne može niko na ovom svetu puni glavu. Ko sam ja i šta sam, to si, znaš. Niti može za tebe neko da mi puni glavu, ja dobro znam ko si i šta sam. Budi ti takva, molim te. Zbog sebe. Nema ko nije, nema ko tri bih za nešto. Oni što ono, svi su neka familija, svi su bili. Niko nije vrece, niko nije to uvečili da pomeđu. Iskoristila sam priliku. To su ja. Thank you.